Ajde, ajde kume. 1, 2, 3. Neće da da 3. Gledao. Strašno. Svi mi izrkuju, ja sam. Ajde treću. Nice, tako je bre, tako je. Tako je bre. Tako je, 3 knjige. Ajmo sad dobar znak. Sretno idem spati. Nada master, brate, nadam se da sad ne spaš. Mora da vidimo koji znak. Koji znak? Čika, ljudi, ovo zna da bude toliko dobro da mogu da plivam u parama, ali takođe može da bude jako, jako loše. Tako da, ili će biti zlato, ili će biti govno. Znači, brate, dobar je znak, ali zna nekad da sjebe taj čika. Aj, ljudi, brate, dobar znak je, evo, taj, molim te. Samo nek produži prvo, aj, produži. Produži. Produži odmah, molim te. Nemoj, evo te. Produži, molim te. Nemoj me jebati, molim te, gledaj ovo. Strašno. Čika, čika još i 3 čike, nije loše, to je 50 dolara. 100 dolara, 3 čike, nice. Ajde, daj 4-5 čika, to je 1000 dolara. Čika, produži, molim te. Nemoj, produži. Produži me! Mora se dare mi krinđa, mora TikTok da se ubaci. Mora TikTok. Brate. Aj sad, 5 čika ako da ljudi, časi se, pravim, dođite svi u kuću. 5 čika, nešto, aj molim te. Čika, nastavi još jednog, 3, 100 dolara, ekstra brate. Pa daj dao 4 brate, znaš koliko bi grmela varca, 230 dolara, ekstra brate. Ajde, daj još 4 čike ako da brate, znam da sam se napalio. Čeka, još jednog, čeka, koliko je ovo? Ne seri, 1000 dolara, ne seri, ovo. Produži, ne veze, produži, neće produžiti, ne veze, produži. Produžio, ne seri, ovo će klipajte ljudi, ovo, klip, 1200 dolara, ovo, još produžio, daj pit. Šalim se, nema, ne mora ništa da daviš. Čuj, ne mora, mora. Ne, teri. Produžio i javu, klipajte ljudi ovo. Nek stavi neko, stavi na strane naslovi i to je to dobio pare. Gle ovo, brate. Ne seri, druže. Luka, gledaš ovo jebote. Hajde, ne mora više da da, ali nema veze, može. Hajde, čika. Nema veze, ne mora da da, ne mora. O, brate. Čika, produži opet. Neće da produži, ali nema veze. Produži. Nema veze. Dve čike, jepo, mamu, alo, ljudi. Je li moguće ovo, 1300 dolara? Oh my fucking god. 1400 dolara, alo. Če da stavim